Motorola Edge 50 Ultra je najjači model ove serije i nekoliko važnih karakteristika nas je prijatno iznenadilo, dok su neke druge pomalo podbacile. Evo da li najjača Motorola može da se nosi sa drugim Ultra modelima koji su trenutno u ponudi. Ono što ćete prvo primetiti je da telefon i celo pakovanje stižu namirisani i na tome je Motorola posebno radila, pa će prvi utisak otvaranja kutije i upoznavanja sa uređajem baš ostaviti utisak. A kako i ne bi kada ćete pored mirisnih nota u kutiji pronaći masku, ali i punjač i to od moćnih 125 vati. Odmah na početku bi trebalo napomenuti da, iako u oznaci ima Ultra, Motorola Edge 50 Ultra nije sam vrh ponude u ovom trenutku. Dobra stvar je cena koja je niža od najskupljih modela, ali uz niz kompromisa koji su izgleda bili neophodni. Ako tražite flagship, iako ne po najvišoj ceni, ovaj telefon bi mogao da vam bude zanimljiv, zato što ćete dobiti skoro sve vrhunske karakteristike, recimo premium dizajn koji bez ikakve dileme odgovara najboljim modelima današnjice. Dimenzije uređaja su određene ekranom od 6,7 inča, što znači da je telefon nešto manji od standardnih flagship modela, a u stanko kućište i zakrivljene ivice delo je veoma elegantno, luksuzno i lepo stoji u ruci. Osećaj tokom korišćenja je definitivno među najboljima do sada. Mi smo isprobali ovu crnu verziju sa veganskom kožom, a pored nje tu su još u ponudi dve boje u opticaju kao i model sa drvenim leđima, što je novitet koji smo videli uživo na predstavljanju serije u Beogradu i moramo priznati da nam se dopala i ta verzija. Telefon je težak svega 197 grama, što je za oko 30 do 40 grama lakše od najvećih konkurenata i to se osjeća u ruci ili džepu. Odmah je jasno da su tu stereo zvučnici uz gornji hibridni driver. Zvuk je bio solidan iako ne najglasniji i uz nešto manje ubedljiv bas. Trebalo bi napomenuti da je telefon otporan na vodu i to po IP68 standardu, što znači da će izdržati prašinu, ali i vodu do dubine od 1,5 metara na 30 minuta. Bolje od toga nema u ovom trenutku ni na jednom modelu. Metalna lajsna deluje čvrsto, a pozadina dosta robusno, iako će ova veganska koža pomalo privlačiti prašinu. Ostrvo sa kamerama je lepo uklopljeno, ne bode oči, ne štrči i dosta je diskretno. Možemo reći da je ovo jedan od lepših telefona u ovom trenutku u ponudi. Ekran dijagonale 6,7 inča je p-OLED zakrivljenih ivica. Preko njega je vrlo otporno Gorilla Glass Victus staklo, što znači da će telefon biti dosta dobro zaštićen od grebanja pa i padova. Rezolucija je 1220x2712 piksela, a osvežavanje do 144 Hz. Podržan je HDR10+ content, ali ne i Dolby Vision. Ekran je zapravo fantastičan, veoma oštar, izrazito svetao i jako prijatan za korišćenje. On bez dileme jeste jedna od najboljih osobina ovog uređaja, kao i jedan od najboljih u kompletnoj ponudi telefona. Maksimalan osvetljaj po specifikacijama je 2500 nita, ali subjektivan osjećaj je među najboljima do sada, iako rezolucija nije među najvećima. Zamerka se odnosi na Always On režim koji jednostavno nije podržan, što je verovatno posledica toga da ekran nije LTPO koji omogućava da se osvežavanje spusti na 1 Hz, što je neophodno za uštedu potrošnje. Nema mnogo korisnika kojima će to zaista smetati, ali ponekom i hoće, pa obratite pažnju. Čitač otisaka prsta ispod ekrana je dobro postavljen i radio je brzo, ali zahtevao je da postavite prst tačno na to određenu površinu. Pa čak i prilikom treniranja prvi korak podrazumeva da potvrdite da ste ga pronašli na ekranu. Što se tiče kamera, sistem se sastoji od 3 objektiva, što je najčešća konfiguracija i podrazumeva širokougaonu kameru od 50 megapiksela, ultra široku iste rezolucije i telefoto sa senzorom od 64 megapiksela. Aplikacija kamere je minimalistička, brza i vrlo korektna. Pored osnovnih funkcija nude i neke napredne poput duge ekspozicije, spot kolora, režima za izdvajanje boja u kadru ili brzog skeniranja dokumenta. Portretski režim nudi i podešavanje zamućenja pozadine, kao i izbor žižne daljine u milimetrima, što je sve asocijacija na profi fotografiju. Motorola je na seriji radila sa Pantone institutom, što znači da će ekran, ali i kamera pružiti veoma realan prikaz. Glavni senzor sa blendom f1,6 pruža vrlo dobre rezultate u većini situacija. Slike su prirodne, dobre dinamike i solidne oštrine sa lepim detaljima. Za naš ukus izoštravanje je previše naglašeno, što će se posebno videti na većim ekranima. Sa druge strane, na društvenim mrežama će zato većina kadrova delovati atraktivnije. U noćnim uslovima Algoritmi će lepo obraditi sve delove kadra pa neće biti sasvim crnih površina, ali ni onih detalja sprženih veštačkim osvetljenjem. Sve u svemu, u 90% situacije dobit ćete vrlo dobre fotografije. Ipak, kod pomeranja objekata u kadru ili pomeranja same kamere ponekada će scena biti mutnija. Takođe, telefon neće baš uvek prepoznati šta bi trebalo da se izoštri, ali ovo se u manjoj ili većoj meri dešava i na drugim uređajima. Korisnici mogu da koriste Auto Enhance opciju koja će moći dodatno da ulepša slike, ali mi je ipak preskačemo, zato što radije biramo prirodan izgled pa makar po cenu nešto ispranijih boja. Telefoto objektiv donosi trostruko optičko povećanje uz blendu f2,4. Na našem testu je pravio vrlo lepe kadrove po dnevnom svetu, ali će donekle omanuti tokom noćnih kadrova. Ipak, ovaj mali nedostatak ne izlazi iz okvira klase od oko 1000 evra. Iako će dinamika biti nešto slabija, oštrina će biti dobra, ali naravno treba računati na produženu ekspoziciju i obezbediti što stabilnije držanje. Telefoto kamera nam se zapravo dopala i rado smo s njom slikali zato što daje lepe kadrove uz prirodniju perspektivu u odnosu na široki i posebno ultraširoki objektiv. Kao i kod skoro svih modela koje smo do sada testirali, ultraširoka kamera daje najslabije rezultate uz manje detalja i problematičnom obradom svetla, kako direktnog, tako i onog u mračnim kadrovima. Selfie kamera je dobra, iako ona posebno iz nekog razloga veštački izoštrava detalje, što nije bilo neophodno imajući u vidu veliku rezoluciju od 50 megapiksela i ovog senzora. Kvalitet video snimaka je značajno unapređen kako u odnosu na prethodne serije, tako i na model Edge 50 Pro koji smo već testirali. Podržano je snimanje do 4K uz 60 frame-ova u sekundi, kao i 1080p do maksimalnih 960 frame-ova u sekundi, čime se dobija slow motion. Stabilizacija je dosta dobra, nema duhova u kadru ni nekog upadljivog štucanja. Prelazak na različite objektive je relativno fluidan tokom snimanja. Tu je i nešto što Motorola zove Adaptive Stabilization, koja prilagođava režim vašim pokretima i držanju telefona uz pomoć veštačke inteligencije. Naš utisak je svakako bio pozitivan na temu video snimaka. Edge 50 Ultra model pokreće Snapdragon 8s Gen3 procesor, koji je nešto slabiji u odnosu na najmoćniju Snapdragon verziju koja se nalazi u ostalim Ultra modelima drugih proizvođača. I pored toga, telefon je radio brzo i bez štucanja ili nekih usporavanja tokom standardnog korišćenja. Iako nije u samom vrhu, pre svega sa grafičke strane što je važno gejmerima, chipset jeste među bržima danas, a dodatna dobra strana je što je štedljiv po pitanju baterije. I pored toga, telefon će se poprilično grejati kod veoma zahtevnih zadataka, odnosno igara ili recimo obrade videa. Ako preterate u tome, doći će do pada karakteristika, odnosno brzine svega, i to se uočava u najzahtevnijim zadacima relativno brzo. Tu je 16 GB RAM-a i čak 1 TB za skladištenje, što je u samom vrhu ponude i tu Motorola nije štedela, pa je moramo pohvaliti. Sa softverske strane sve pokreće Android 14 uz Motorola Hello UI skin koji je prilično sveden, pa je ovo najpribližniji Androidu kao takvom, odnosno Google Pixel telefonima. Loša strana je što ćete dobiti svega 3 godine Android unapređenja i 4 godine bezbednosnih zakrpa. Takođe, nema vremenskog okvira, pa nije jasno kada će stići nove verzije, a nažalost Motorola se tu nije proslavila do sada po pitanju ažurnosti i brzine. Posebna pažnja je posvećena veštačkoj inteligenciji i korisničkom iskustvu koje je značajno unapređeno. Tako ćete moći da sami pravite wallpapere uz pomoć generativne AI, ali i da recimo povežete telefon sa računarom i preuzmete kontrolu, što može da bude dosta zgodno. Za to je potrebno instalirati Smart Connect i onda telefon možete da koristite kao eksternu web kameru ili da fajlove kopirate kontrolama sa računara uz druge brojne opcije za podizanje funkcionalnosti. Povezivanje je lako i naša preporuka je da iskoristite ove mogućnosti. Tu je i Magic Canvas, kreativna funkcija koja vam omogućava generisanje slika na osnovu vaših tekstualnih opisa, kao i režim za digitalnu detoksikaciju u okviru koga možete da koristite samo odabrane aplikacije, što uopšte nije loše. Operativni sistem ima po neku sitnicu koju bi trebalo bolje rešiti. Recimo, ako ne želite da otključate telefon prstom, morat ćete da ukucate PIN, ali na standardnoj tastaturi. Da li će prosečan korisnik umeti ovo da prilagodi sebi, nismo baš sigurni. Na kraju dolazimo do punjenja i baterije. Kao što smo već rekli, podržano je punjenje od 125 W, a punjač se dobija u kompletu i to je ogromna prednost u odnosu na konkurenciju. Do 100% baterije ćete stići za oko 20 minuta na punjaču ili čak manje. Podržano je bežično punjenje do 50 W, a telefon može da puni drugi uređaj i to snagom od 10 W. Ovo su neverovatne brzine koje uz punjač u kompletu mogu da same po sebi budu dovoljna preporuka za kupovinu. Baterija kapaciteta 4500 mAh, što je pre svega zbog elegantnog dizajna manje od proseka, ali dobra optimizacija i štedljiv procesor su učinili da to nećete primetiti. Telefon će lako izdržati ceo dan korišćenja bez punjenja. Subjektivan utisak je bio dobar, telefon odlično izgleda, lepo leži u ruci, a softverski je prijatan za korišćenje i dosta brz. Super brzo punjenje, fantastičan ekran i solidna kamera sa telefotozoomom i mnogo memorije su dovoljna preporuka da ovaj model uzmete u razmatranje.